Drago mi je da ovako nešto postoji i nadam se da će se to nastaviti u budućnosti kako bi svi mladi ljudi koji se bave poljoprivredom dobili dodatni motiv da ostanu na selu i da naprede poljoprivrednu proizvodnju. Svakom mladom poljoprivredniku je jedna lepa reč ili podrška mnogo znači također, tako i ovo meni priznanje mnogo znači i postiče me da budem još ambiciozniji i uspešniji u daljem periodu.